Dobar dan, ja sam Ema Vitković, dobrodošli na moj kanal Zdravije i Lepota Ema. Trenutno ću sad uzmem da ponovo sušim džumbir, zato što mi je nestao za ovaj moj čaj koji ja pravim i koji je odličan za zdravlje i koji je odličan za antioksidansi, sprečava umor i pomaže također kod mnogih bolesti i stvara imunitet. Znači, imam sušeni limun, imam sušenu jabuku. A sada ću oduzem da obradim, da osušim džumbir. U prošlom videu sam prikazala kako se priprema džumbir, tako da ću samo da eto iseckam to ispred vas i da vam pokažem još neke trikove. Također džumbir možemo da ljuštimo i kaščicom za... Odlična stvar da ne bacite džumbir. Jedan deseti deo džumbira jeste da oljuštite sa špicem od... kašičice. Džumbir smo oljuštili, sada ćemo da ga operemo pod mlazom hladne vode i izblanširamo. To sam rekla u prošlom videu, znači džumbir treba da se blanšira. Znači stavit ćemo džumbir u kipuću vodu. I ostaviti par minuta u ključaloj vodi. I posle ćete ga staviti u hladnu vodu. Jer ako ga ne blanširate prilikom sušenja, može se desiti da vam džumbir pocrni, isto kao što može da pocrni krompir ako se ne blanšira pre sušenja. Znači sad čekamo da malo proces deluje i onda ćemo da izvodimo džumbir i staviti u hladnu vodu. Za to vreme dok se džumbir blanšira, znači pripremit ćemo stalažice za dehidrator. Treba nam daska za seckanje i nož. I naravno treba će nam jedna krpica u kojoj ćemo da stavimo i osušimo džumbir, ali ne sme da bude mokar kad se stavlja u dehidrator. Gledajte da to bude pamučna krpa. Jel će vam biti zgodniji i bolje će da upija. E sad ćemo da izvadimo džumbir koji se dovoljno izbućkao i staviti u hladnu vodu. Da tu malo odstoji. Znači sve korisne delove i naravno isključit ćemo ringlu, više ona nije potrebna. Znači pustite malo da odstoji džumbir, da vidimo, aha, vidi, već se voda zagrela, mora malo da odstoji. Pa onda kad se ohladi, onda ga stavljamo na krpu. E pa džumbir je dovoljno odstojao. Sad ćemo da ga stavimo u krpicu, da se on dobro osuši. Dok se naš džumbir suši na krpi, znači čekamo, onda želim da kažem neke stvari o džumbiru koje sam već i pomenula. Jer je jako dobar, on je dobar antioksidans, on čisti slobodne radikale iz organizma, dobro je za prehlade, kašalj, onda možemo da napravimo sa čaj od korena džumbira. Također ja imam svoju mešavinu, rekla sam vam već, jabuka, limun i džumbir, ali sušeni, pošto imam dehidrator i to je moja suva zimnica, neko pravi zimnicu u tegli, papriku u tegli, a ja pravim sušenu papriku u tegli. Također mogu da kažem da džumbir jača imunitet i povećava bela krvna zrnca, to jest odbrambeni sistem organizma. On ublažava migrenu, blokira supstance koje stvaraju bol u
našem organizmu. Ublažava menstrualne bolove, znači nedelju dana do 5 dana pre nego što treba da dobijete ciklus, vi potrebno je da pijete čaj od đumbira. Naravno, ja pijem moj sušeni čaj od đumbira i ekstra je. Štiti od kardiovaskulnih obolenja i pomaže u mršavljenju. Tako da đumbir je odličan isto, što sam rekla, antioksidans, ne samo to, nego poboljšava probavu i osjećat ćete se bolje, izbacit ćete čak višak vode iz organizma i toksine koje imate. Opet ponavljam da đumbir treba da sečemo na manje kolutove da bi mogli da ga lepo osušimo, jer ako sečemo na deblje kolutove, proces sušenja se produžava. Znači ovdje do 3-4 mm, pogledajte. I naravno kad isečemo, ređemo na ove police tako što ne treba da se dodiruju. Znači, može malo, ali ne smije idu pre jedno preko drugog, zato što neće dobro da se osuši. Vidite? Evo vidite, sušeni đumbir bi trebao da izgleda ovako, znači kad se skroz sasuši, kad postane lomljiv, on postane kao mali čupavci, što ja kažem, ali veoma korisni i zdravi čupavci. Stavljamo đumbir u dehidrator. Dosta ima od jednog korena đumbira, tako da za jedan čaj vam je potreban punu jednu teglu, jedan malo veći koren. Kako sam rekla, od jednog korena đumbira može dosta da se dobije. Ja ću ovdje dobiti jednu 5 polica. Sad sam dovoljno napunim jednu teglu i da imam svoj čaj, a ako ste zainteresovani, možete da probate moj čaj. Čaj za sve. Sve police su skoro pune. Znači jedna mi još malo fali, ali to znači da može mnogo da stane u ovom dehidratoru. I sad ćemo da uključimo dehidrator. Znači na 8 sati i 60 stepeni. To će biti sasvim dovoljno da se osuši, ali ako se možda desi da ostane neki đumbir koji nije osušen, vi možete ponovo da vratite na dehidratoru na 2 sata na 60 stepeni, onda će skoro da se osuši. Naravno, pravi osušeni đumbir nema uopšte vodu u sebi, kad ga možemo da ga izlomimo rukom, ako je mekan, to znači da nije dobro, ali može da nam se ubuđe u tegli. Hvala što pratite moj kanal Zdravlje lepota Ema i nadam se da ćete probati moj čaj i nadam se da ćete iskoristiti trik koji sam vam pokazala kako se sa kašičicom može mnogo lakše i bolje oljuštiti đumbira da ne izgubite na količini. Tako da dok se moj dehidrator radi, želim da vam kažem hvala na pažnji i vidimo se u sljedećem videu.